stoji jedna priča za dječake. Miša uči geografiju. Toga dana Miša se zabrinut vratio kući. Sutradan ga je u školi čekalo odgovaranje i morao je da nauči imena svih glavnih gradova Evrope. Međutim, roditelji su Mišu zadužili da pazi na svoju mlađu sestru, tako da nije mogao da uči. Kada se mama vratila, poslala ga je da pomogne se staroj pralji i ponese njene teške korpe pune veša. Kada se mali Miša vratio i najzad seo da uči, već je palo veče. Zato on podmetnu udžbenik geografije pod jastuk i zaspa. Sanjao je staru pralju, kojoj je toga dana poneo korpe. Ona mu je rekla: "Danas si mi pomogao i ja ću pomoći tebi da naučiš lekciju." Potom je Miša sanjao viteza iz Berlina, kovača iz Londona, krojača iz Pariza i još mnogo ljudi iz svih glavnih gradova Evrope. Kad se probudio, nije mogao da se sjeti sna. A kada je seo da ponovi gradove, znao je sve glavne gradove Evrope.